Ćao, izvoli. Pa, znaš šta? Ja bih popio neki kratež, onako, nešto kratko, nešto žestoko, ne znam šta imate. Imamo recimo jako kvalitetne domaće rakije. Ne znam da li vas to interesuje. Jabuka, kruška, šljiva, dunja recimo kažu da je baš jako dobra. Ali šta imate od viskija? Što se viskija tiče imamo Ballantine i Johnny Walker. A nemate Jack Daniels? Nem. Dobro, okej. Da, vidi, ne, ipak neću ništa kratko. Popio bi pivo neko, ne znam šta imate od piva. Što se piva tiče imamo Budweiser, imamo Heineken, Bavariju, imamo Lav Jelen, Erdinger i Kapućiner. Je li sve točeno ili flaširano? I točeno i flaširano, s tim što Budweiser čini mi se nemamo točeno, nego samo flaširano. Dobro, a od vina, ili imate domaće vine? Od vine imamo, da, domaće. U fritezi, ono, nije kupovno? Domaće. Znači sve iz... Karlovački vinogradi, da. Imamo crno, crveno, belo i roze. Pravite šprice 02, 03, 05? Tako je. Ipak ne bi ništa popio od alkohola, nego... Daj mi, šta imate od sokova? Gusti, gazirani. U suštini, nijedno ni drugo mi se ne sviđa, pošto je prepuno šećera. Ceđeno? Ceđeno možda nešto poput, ne znam, mogu da vam iscedim recimo naranđu, jabuku, šargarepu, šta god namislite i smislite, mogu da vam pripremim. Znači, nije apsolutno nikakav problem, samo se odlučite. Znaš šta? Ja bi... Pa znaš kako, onda u tom slučaju ja bi popio... Daćeš ti meni jednu čašu vode. U stvari, znaš kako? Ne treba ništa, to je to. Hvala ti.